Gastroturistička manifestacija Dani Proje, koju subot održan u Crvenoj Reci, bila je sjajna uvertira za događaje koje nas očekuju ovog leta u Beloj Palanci. Predstojeći dan opštine Bela Palanka, 5. jul i 13. dane Banice. Mi ćemo u toj nedelji negde od 1. ili 2. jula održati nekoliko manifestacija, dogovorit ćemo se šta će to tačno biti. Imamo novo izdanje zbornika o Beloj Palanci, verovatno će promocija biti negde na početku te nedelje. Biće tu još nekih dodatnih manifestacija, horskih svečanosti, priredba, pozorišnih predstava. 5. jul je veliki dan za opštinu Bela Palanka, slavimo Nikitu Remizijanskog, jednog velikog episkopa koji je ostavio dubok trag na teritoriji ne samo Bele Palanke, nego i, da kažemo, i jugoistočne Evrope, i želimo da taj dan malo podignu na veći nivo. Najznačajniji događaj svakog leta u Beloj Palanci su Dani Banice. Sve je spremno za 13. izdanje. Dogovoren je kompletan program, očekujemo prijave takmičara, očekujemo prijave inostranih kuhinja, mislim da će ove godine biti preko 10 i to je ono, mislim da će ove godine manifestacija biti na malo boljem nivou, a naravno i to je cilj, da svake godine manifestacija bude bolje i bolja. Dani Banice se pripremaju još od početka godine, Dani Banice već imaju svoj program, već imaju izvođače. Ja ću da podsjetim da ćemo ove godine u subotu, drugog dana manifestacije, imati dva koncerta, odnosno koncert Nede Ukraden u 18 sati, a zatim i koncert Ane Bekute u 21 sat i naš prijatelj manifestacije u nedelju, Dejan Petrović i Big Band. Ja se nadam da ćemo oboriti sve rekorde, bez obzira što je 13. manifestacija Dani Banice. Dani Banice 2018. u Beloj Palanci održat će se od 10. do 13. avgusta.